Dobro jutro svim gledocima. Nalazimo se na bazenu 11. april, a tradicionalno svake godine građanima Novog Beograda poklanjaju se besplatne ulaznice. Nešto više na tu temu razgovaramo sa direktorom preduzeća Bojanom Bobanom. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih pre svega hteo da istaknem još jednu lepu informaciju za sve one koji vole da koriste usluge našeg otvorenog bazena. Od juče smo produžili radno vreme, tako da bazen radi od 7 do 19. Svi oni koji dođu u ovom jutarnjem terminu, kad kupe kartu, oni su praktično kupili dnevnu kartu i ukoliko im to odgovara, mogu da ostanu ceo dan. Produžili smo radno vreme zato što su izuzetno visoke temperature, a želimo malo i da rasporedimo broj korisnika kako u toku dana u jednom terminu ne bi bilo velike gužve. Vi ste potpuno u pravu, treba da naglasimo da sve novobeogradske porodice koje su uspele da ostvare pravo na novobeogradsku porodičnu kartu, a to se vrlo jednostavno radi prijavom u servisnom centru opštine Novi Beograd, mogu da dođu na bazen i da ostvare to pravo na besplatnu kartu. Treba da napomenem da oni besplatno mogu da uđu na ovaj bazen svakoga dana od 10 do 19. Tokom cijele godine? Tokom ove sezone, znači do kada radi bazen, a radit ćemo negde do sredine septembra, sve u zavisnosti od toga kako vremenski uslovi dozvole. Istakao bih još jednu kategoriju na koju mislimo i kojima takođe obezbeđujemo tu besplatnu kartu, a to su naši penzioneri sa opštine Novi Beograd. Oni takođe svakoga dana sa svojom odgovarajućom karticom mogu da ostvare pravo na besplatan ulaz i to od 10 sati do 19 i da koriste naše usluge. Da li postoje još neke novitete? Očekujemo i desit će se besplatne škole plivanja krajem jula i tokom avgusta meseca, tako da je to još jedan od benefita gde će ljudi moći svoju decu da obuče na osnovni način kako da plivaju. Izgleda da je to, ne izgleda, nego to je sigurno jako važno. Imali smo nekoliko problematičnih situacija u Srbiji od početka sezone, tako da je jako važno da decu naučimo da plivamo, a kada su roditelji sa decom da ih nijednog trenutka ne gube iz vidokruga, jer začas može da se desi neka neprijatnost. Hvala vam mnogo na ovome. Hvala vama. Toliko za sada od nas, studio. Hvala još jednom.